Dragi moje drugarice, danas spremamo rolnice sa mesom. Divno, izdašno, mirisno jelo za sve prilike. Liči na raviole, ali je izrada mnogo jednostavnija i manje pipava, što se meni jako dopada. Osim toga, troši se i puno povrća, što mi se još više dopada, i eto dva dovoljno jaka razloga da se napravi ovo jelo. Iako je najlepše da se jede toplo sa ukućanima, može da prođe i kao kasna večera, jer se testo neće osušiti jer je divno ušuškano u povrću. Pa pošto sam vam sve rekla što treba da znate, hajde da vidimo kako se ovo divno jelo pravi. Prvo ćemo da zamesimo testo, zato što je poželjno da to testo malo i odstoji. Dodavat ćemo redom sastojke, onako kako recept zapoveda. I polako ćemo da dodajemo vodu. Zavisno od toga koliko će brašno da popije. Sa rukama ćemo da završimo testo i ostavit ćemo ga da stoji jedno sat vremena na hladnom. Za to vreme pravimo fil. Prvo ćemo da ispržimo luk i zatim dodajemo redom. Premdamo šargarepu, isackanu papriku. Količine su fleksibilne, ukoliko neko povrće volite malkice više, možete ga dodati. Dodat ćemo 1-2 deci soka od paradajza i dodat ćemo isto toliko vode. Nekoliko listića lovora, bibera, soli po ukusu i onda ćemo da ga udinstamo. Zatim pravimo nadev sa mesom. Također redom dodajemo sastojke. I to ćemo sve lepo da razmešamo. Sada ćemo da se vratimo našem testu. Tu nije velika jufkica, ali će biti dovoljna za jedan ručak. Podelit ćemo ga na dva dela. Kada osetite da je podatno i da može da se radi sa njim, oklagaju ruke i lepo ga razvaljajte na jedan što veći pravougaonik. Smes od mesa ćemo takođe da podelimo na dva dela. Ako vam je lakše, možete da radite i na četiri dela, stvar vašeg raspoloženja i površine stola. I sada ćemo to lepo da uvijemo u jednu rolnicu. Kada smo napravili rolnicu, onda ćemo da isečemo na otprilike valčiće koji su debljine dva prsta. Ako imate nižu činiju u kojoj planirate da pečete, onda mogu da budu i tanji. Uređat ćemo ih u tepsiju. Ostavite razmak između, evo zašto, zato što ćete da stavljate sos i zato što će valčići da se opuste i da narastu. Prekrijte sa folijom kad ste ih ovako lepo ušuškali i idu u rernu na pečenje. Evo kako izgleda kada se iznese iz rerne. Ukrasite malo sa pješunom, bozljikom, šta vam je dostupno, a i ne morate. Ako ne volite, dodajte sezonsku salatu i evo vam divnog ručka, večere, posluženja, kako god. Veoma je lepo jelo,
a brzo se pravi, nije tako komplikovano kao ravioli. I sad se treba poslužiti. Otprilike tri rolnice su dovoljne za jedan tanjir, mada uvek ima i repete. Nama je bilo fino, uz pavluku još lepše, a vi mi pišite sa čime ste vi poslužili ovo divno jelo. Javite mi kako vam se sviđa i prijatno.